Pa prvo bih da se zahvalim našim domaćinima što su nam omogućili da ovu našu nameru da dođemo do Stare planine pa time i do Pirota realizujemo. Veoma smo srećni i radosni, imamo čast što imamo više domaćina. To su osim predstavnika lokalne samouprave gde smo mi danas, tu su i predstavnici lokalnih inicijativa i zajednica. Bićemo smešteni u mesnoj zajednici Dojkinci, a naši vodiči kroz Staru planinu će biti predstavnici građanske inicijative Odbranimo reke Stare planine. Osnovna ideja nas kao nastavnika na Arhitektonskom fakultetu koji nekoliko poslednjih godina pokušavamo da sprovedemo u delo je da studente edukujemo u što je moguće realnijem okruženju i to znači da radimo predloge rešenja, održivih rešenja za teritorije na koje odlazimo, da ih vidimo, da čujemo nešto njima, da upoznamo ljude, vidimo prirodu. Okvirna tema nastave, ovde sam ja predstavnik praktično grupe nastavnika koji će raditi sa naših 47 studenta, je lokalizacija ciljeva održivog razvoja. To znači da ćemo pokušati da u saradnji sa lokalnim inicijativama i sa lokalnim institucijama, a poznajući globalne agende i trendove, što je moguće bolje, razumemo Staru planinu, razumemo njene potencijale, vrednosti, formulišemo naše razumevanje onoga što ona jeste i što može da bude i damo nekakve predloge koji će biti u skladu sa našim kapacitetima i znanjima. Tako da, cilj naše nastave je da studentima prenesemo tu informaciju da samo u saradnji lokalnih institucija i sa lokalnim zajednicama, profesionalci koje mi školujemo za budućnost, mogu da formulišu održiva rešenja, a to znači rešenja koja nisu bazirana samo na, recimo, ekonomskoj racionalnosti i opravdanosti, već uz jedno duboko poštovanje prirodnih vrednosti i vrednosti tog društva, te zajednice. To su rešenja koja su adaptirana i prilagođena lokalnim kapacitetima, lokalnim problemima, lokalnim razumevanjima ideje i vrednosti i nadam se da ćemo proizvesti kvalitetna rešenja. Ta rešenja će biti onoliko koliko kvalitetna koliko mi budemo uspostavili jasne i čvrste veze sa lokalom, sa teritorijom, a u skladu sa našim kapacitetima kao nastavnika, odnosno studenata naših, i da ćemo biti u prilici da ih predstavimo zajednici Pirota. To znači i lokalnoj samoupravi, i javnim preduzećima, i stanovnicima ovog područja. Da. Dobit ćete, napravit ćemo sad nekakve dogovore, ja se nadam, da li će to da bude neka izložba sa prezentacijom ili ćemo možda uspeti da organizujemo još neku radionicu, jer ovo je preliminarno upoznavanje sa teritorijom. Stara planina je ogromna, ona se trenutno nalazi u centru velikih diskusija, mi hoćemo da se toj diskusiji priključimo, ako je moguće damo nekakav doprinos, da kao struka, odnosno kao budući profesionalci, naši studenti budu u prilici da čuju te različite argumente, da čuju različite informacije, da nauče kritički da misle i da formulišu argumentovane odgovore za izazove lokala.